nema šta onaj da, da tu, to je čisto ko danas, da bi se rekao, ovaj, ne znam, šta bi rekao, sve što kaže malo je, ali jednostavno nema keme i moramo se tim pomiriti, da bio je veliki u svim segmentima, ovaj, bez onog, bez kurtoazije, nego kemo je kemo. Recimo, po čemu ste ga pamtiti? Neki događaj koji obeleži vaše prijateljstvo, jedan u nizu velikih događaja koji se... Pa ja sam ovdje u ovom gradu, mislim, srednji si dobar i on, i ja, i dobro, ja sam malo mlađi od njih bio, ali sam uz njih bio. Dakle, družili smo se intenzivno privat po kafanama. Takvih je skečeva bilo, sad ja to mogu, možda se knjiga napisati, toliko smo bili zajedno privat. Tako ne mogu sad družiti se toga, izvajati, sve ti reći, ali sve o svemu, imaš vremena da se sjećam.